Ako želite čokoladno mleko koje je bogato kalcijumom, onda napravite smoothie, kalcijum smoothie iz knjige Mama Manija, koji se sastoji od 150 ml mleka. Ja sam koristila sojino, stavit ću u blender. Od kašičice meda, kašičice sirovog organskog kakaa i supene kašike tahinija, odnosno paste od susama. Ovaj smoothie je, pored kalcijuma, bogat i mnogim drugim vitaminima i mineralima, a posebno je pogodan za trudnice u posljednjem trimestru i dojilje, jer su potrebe za kalcijumom mnogo veće, ali i drugim mineralima. Pored toga mogu i deca da ga koriste, jer je kalcijum bitan za njihov razvoj. Jako je brzo gotov i jako je ukusan. A još recepata koji su posebno prilagođeni trudnicama, dojiljama, porodiljama koje ne doje i deci do godinu dana možete da pronađete u našoj knjizi Mama Manija. Pored recepata, tu je i edukativni sadržaj kroz ovaj period života.